Brzo teku gemovi na ovoj prilično brzoj podlozi, a s obzirom da su obojica takav tip igrača, da nema tu baš prevelike razmene. Evo, posle tačno pola časa, Federer, koji je iskoristio poslednju game loptu pre nekoliko gemova, poslednju break loptu koju je imao, sada servira za vođstvo od 1-0 u setovima. Federer koji se vratio Davis Cupu posle godinu dana na igranje uopšte tokom prošle sezone, a koji nije igrao prvo kolo u gostima praktično više od decenije. Jedna čudna greška. Dobro, i Federer tu greši, znači bilo bi dobro da i Bozoljac odigra nešto i onda će i ovakve greške skupo da koštaju Federera. Znači očekuje neki dobar return, dobru razmenu. Možda sada na drugi servis. Pa da, Federer nije pogodio već 2 puta, 3 puta prvi servis, to je ipak prilika. Evo ga! Stegla se malo ruka i Federeru, bez obzira što deluje kao da je on onako potpuno u kontroli ovog meča. Ipak su drugačije emocije kada je Davis Cup. Tačno, videlo se 2 puta je Bozoljac veterinirao u sred terena, a Federer to nije iskoristio. Samo mesto gde se spajaju dve linije, takozvano te polje, vidite, nevjerovatno. Četvrti prvi servis koji je prvi koji je pogodio nakon 3, tako da ipak nije ni to strašno, samo da se igra. Ne može se ovo uhvatiti. Za set loptu bilo je 15:30, sada sa 2 dobra servisa. Posle četvrtog asa usledio je Federerov i peti forehand winner. Da, klasičan šablon, izbaci ga iz terena i onda... Takozvana V igra. I izgleda da je sada out. Planinski sudija to pokazuje. Federer ne želi da troši vreme na challenge. Gotovo da je rutinski odigrao ovaj poen i jako se držao Bozoljac u prva 2-3 udarca. Ipak je sve vreme tu kontrola bila u rukama